Došli u drugu epizodu Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodi ćemo napraviti kuću. Da. I malo sam bio ubio mobove kao što vidite. Imam spidera, gunpowder, bones, string sam dobio i ubio sam endermana. Da. Dobro, i što još promijenio? Ništa. Dobro, uglavnom to je to. Bacamo se na epizodu. Uglavnom, prvo što sam htio napraviti je još malo, da bude ovo tu samo stek. Biće nam dosta, mislim da sam i prošlu kuću napravio sa stekom ili mi je još malo trebalo, ne znam. Uglavnom, da, danas radimo kuću, evo. Treba će mi ovakve daske. Vidi, joj, to ni pro parkour. Sad ne znam da ovak na otvorenom napravim ili ovdje ovak malo. Mada mislim da ću ovdje, zato što na otvorenom će biti jako puno mobova i baš to ne bi volio. Sad ću ovak malo ovo tu sklonit i onda ću narediti što prirodnije. Evo ovako, dobro. Znači, evo još ovako, ovako. Reci Ivan, inače to je moj brat, zove se Ivan. Bok. Evo ga, tu vidite. To. Pa još mi treba. Uglavnom, sad kuća će biti, mislim, 7x7, a čekajte se, sklonim ovo drugo. Kuća će biti 7x7 unutra i 8x8 izvana, dakle 1, 2, 3, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i tu znači ide još 1. Dobro. Apple, I want apple. Yeah. Ovo i... Ne volim kad mi se ovo tu dešava. Dobro, još jedan. Iz jednog drveta 2 apela. Bože. Ne si troši cijek idem bolje ovo tu. Sad torčem! Pa torč će sve ovo tu palit. Šta? Sve ovako. Tu torči, sve će sad popalit. Sve zapalit. Ale! Znači, učim i njemački sam da znate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i ovdje je 8. Ajde, postavi se. To i još. To. Ajde. Ne znam. Gdje je tvr? Jebote i fulam ga. Šta me gledaš, Ivane? Ništa. Zbuljem do bola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dakle, ovdje ide 8. Ovdje ovo. Ovdje ovako. Evo ga, to je nekakav oblik kuće. Onda ovo sklonimo, ovo,
ovo. Pa kad mi je sve sporo, šta ćete? Ne može. To ni mora sve biti brzo. Treba instalirati onaj mod, ako se već zove da ima onaj harvester. Da su ono lišće i to sve. Onaj u Agrarian Skies 2, onaj mod di ima onaj stone chopper. Pa znam. Znaš li čo? Znam. Dobro. Kad ti znaš, svi znaju. Dobro, znači... Ne znam sad, gledajte, za ovo to mi je trebalo 32 drveta. 1, 2, 3, 1, 2... Čekajte, muči me matematika stvarno. 13. Sam dobro izračunao. Nisam! Eto vidite da me muči matematika. 2, 4... 9. 9. Vidite moj brate prvo u matematici. 9, 18, 27. I jeb ga, što sad ide? Šta sad ide? Koji broj sad ide? 9. Koji eto vidite i on je nob u matematici. Koji ja. Idemo cijelu kuću od drveta, mada ono... Čekajte. Moram naći ovce. To i to. Dobro, sad smo napravili kao neke zidove. Ok, ovdje će biti pun zid. Ne, ovdje jedino neće biti pun zid. 2. Još imam 6 komada, yes. Dobro, uglavnom, evo, ovako bi trebala izgledati prva strana. Ovako, malo to Toni uljepša. Ovako nekako. Ovako. Sad ovako. Ok, dakle. Čekaj, to sam napravio. Čekaj, da napravim. Uglavnom, ja ću ovo tu između epizoda možda srušiti, a možda ću i u epizodi srušiti, ne znam. Uglavnom, treće mi jako puno drveta. Za ovu kuću treće mi jako puno drveta. I još krov napravio. Krov ćemo sad za sadravanje. Ovak i onak planiram napraviti dvokatnicu. Tako da, 3, 2, 3, 1, 2, 3. Dobro, sad ću ovdje tu dobiti puno drveta. To i neću više. Dakle, idemo to i to. 2, yes. Imam i za ovaj. Yes. Vidite, to nije nogu postavljeno. Eto. Tu, dakle, ovaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neće biti dosta. Jel tako, Ivane? Eto, i on sad razmišlja isto koji i ja. Uglavnom trebamo naći i staklo. Evo, ovak izgleda prva strana kuće, ovak izgleda druga strana kuće, ovak izgleda treća strana kuće. A ovu ćete vidjeti kad dovršimo. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Joj da, s čime ja idem sa sjekirom. Sjekirom idem kopat kamen.
Et vidite da ne znam igrat Minecraft. Et vidite zašto sam se nazvao King of Nob Show. Sam zbog toga. Koji fakt? To. Treba postaviti sve blokove i onda... Dobro, da spao. Čuje sad bi te razbio, joj, nemoj da spao, dobro je. I vidite, Toni vam voli uvijek ovako za bez veze trgat blokove. Čekajte sad da odmah krenem. Zasad ću samo napraviti onak ravan krov. Tak da ništa posebno. A slebova, jeli? Da, sa slebovima, Ivane. 30 komada. Koliko je 7 puta 7? 49. 49? Da. Pa 7 puta 6 je 42. Joj, da, nemoj mi molim te tu matematiku. Trebam na instrukcije doslovno ići. Šuti. Nemoj me tu sad ismijavat. Joj, pada noć, što to ne volim. Joj, idem naći ovce. Bez obzira šta mi uđe u kuću. Mi uđe i Herobrine u kuću, ne zanima me. Ovo... Čekajte, ovo... Jes, Marajovaca je... Ova leti. Haker! Sad ćemo ubiti hakera. Tako. Haker ima zabranjen pristup i ovom... Ma internetu im je zabranjen pristup. Zekeći! Bunnies! Ma šta bunnies? Brs! Brs! Jebote kaki bunnies. Ti odmah na bunniese, ja idem na... Rabbits. Da. Joj, stvarno trebam napraviti ovo. Čekajte, samo malo. Ovo. Jo. Bed, yes. Podmjesečino, čekajte. Da. Et vidite malo tu. Šta je ono tamo gore? Šta je tamo hodalo? Imam reći da su bili sponali mobovi. Ako su se sponali mobovi, ja ću se jednostavno ubit. Ja ne mogu da vjerujem, sponali su se mobovi. Dobro, sad će se svi pocrkavati, to sam creepera! I kako to ne volim? Moram čekati da se svi disponaju. Ti koji ovo gledaš, oprosti, ali... Ne znam šta da radim. Jednostavno ne znam. Jeste ikad mučili creeperi ovako? Ili jesu? Da. Jesu vas ikad mučili creeperi, ajme molim vas recite. Zato što mene su stalno mučili. Uglavnom napravim kuću na serveru jednom. Napravim kuću. Osiguram i to sve. Lik mi dođe sa slash TNT. Dođe raznese mi ovu kuću da i... Ajoj. Ukraditi sve stvari. Da, ne da mi ukrade sve stvari, nek dobije još i one spawn creepere. Znači, to mora biti posebno baš ono na meni. 1, 2... Ja ne mogu da vjerujem. Ovo tu mrzim kad mi se desi. Pa uzmi samo jedan. Kak da uzmem sam jedan Ivan je noob. Uglavnom čekajte, sad moram napraviti. Baš ko da pravi? Jep. Baš ko da pravi? Noob. Baš prvi put igraš Minecraft. Ja, i kak se onaj radi trap chest?
Joj, nemam dosta ironik. Joj, ali ću se zaklat. Ali ću se zaklat. Ali ću se ja zaklat. Joj, čekajte. Joj, šta imam za ispeče ovo? Te staviti plastika. Ne trošim ugljena. Tako sad ugljen ovako. Uglavnom, ne da mi se svrstavat. Ja ću to možda tijekom epizoda nešto svrstat, ali baš ne vjerujem. Što mi on radi u kući? Ne može tako kod tuđih ljudi ulaziti u kuću, sramote jedne. Vidite kakav je ovo sramota, kako mu ja krajoliku živim. Sramote. Uf, to i to. Čekaj. To i treba će mi jedan stik da ovo ispečem. Žva. Čekam da se ovaj jedan ispeče. Pošto ovaj tu daje 3. Tako da neću da bez trošiti hranu. A treba mi stvarno jako puno hrane. Da. Dobro, bilo je za 2, ali... tiš se posebno peče. Zanima me. Čekajte. Ovako. 2 ova. Bauk. Da, Ivane, bauk. Ajmo. Yes. Konačno! Idem naći. Dobro, tamo je gravel. Chickens. Joj, ko u raju ih je. Ajde, dođi, daj mi pero. To. Da. 2. O, ništa. Pa bježiš. Kako zna da će ga ubiti, odmah bježi, sramote jedne. Gdje se ovaj popeo? Moj Bože, kak se taj tamo popeo? Pogledaj moja glava. Joj, tu su došli. Ali Neću imati problema sa skelima. Ono još jedna kokoš. Ne, ovo to je gravel. Zašto ne napraviš lopatu? Zato. Zato što ti se ne da. Evo. Wow. Gledajte ovo. Hello. Iron. Dobro. I sad se penji gore. 3, 4. To... kad sam počeo da vršću ga. Ajde, bre. Dobro, uglavnom, toga. Evo ga, imam 3 pera.
Pa dobro, bit će ono za 10 strijela. Ništa posebno. Čekajte. Evo ga, drži strop. Što si stavio da se Dobro. peče? Iron. A. To i to. 10 strijela. Super, sad mi se ne da ovaj flint. Ali, čekaj, idem baš jedan samo. 1 i 2 postavim. Opet si 2. Zatrpa cijelu kuću. Šta misliš da ću napraviti? 5, 6, 7, 8. E to. To. I to. I dobio sam jedan flint od ovog tu svega. I sad recite da ja imam jako puno sreće. Čekajte. Eto! Motherfuckers! Motherfuckers! Yeah! 9. Yes. Yeah. Sad mi je brat rekao da je 10 i 6, a zapravo je sad 8 i 6. Ne znam ga. Ne znaš na sat. Znam, Rećete ja nastavnici. ali ne znam. Sad si sam priznat da ne znaš. Čekaj. 3 ovog. Ovo. Čekajte, moramo ovo. Ovo. Evo ga. Joj. Ovo. Ajde, cijepaj. Ajde. To, dobro, super. I uglavnom s ovim zalaskom sunca ćemo završiti ovu epizodu. Hvala svima što ste gledali ovu epizodu i